Streljačka družina Ribnica sa takmičenja u prvom kolu Zapadne lige u Kosjeriću u Kraljevo je donela dve medalje. Zlatnu medalju osvojila je juniorka Jovana Živić, a u pionirskoj konkurenciji bronzanu medalju osvojila je Jana Martić. Za ovakav zapažen uspeh naše dve Kraljevčanke zaslužni su treninzi, koji su se, priznaju one, značajno intenzivirali pred takmičenje. Jako sam ispunjena srećom u tom trenutku bila i ta sreća ne može da se opiše. Kada su mi rekli, zapravo nisam bila tu od kada su stigli rezultati, već mi je trener prenela te informacije i jako sam bila srećna u tom trenutku. Prvo nisam mogla da u tom trenutku da razumem da sam ja prva od toliko učesnika i da se konačno stvario moj san posle toliko godina treniranja. I posle toliko takmičenja na kojima smo išli zajedno, da se pozlatilo i nama i baš sam onako bila srećna u tom trenutku. Mnogo mi je drago što sam za ovako kratko vreme uspela da postignem ovoliko. Zbog ove situacije s koronom nisam baš mogla da idem na treninge, ali se isplatilo sav trud koji sam unela dve nedelje pre takmičenja. Konkurencija je bila velika, ali uz trenera sam uspela da uradim, da dostignem koliki uspeh. Za predah i neki veći odmor nema vremena. Počeli su treninzi za dalja takmičenja koje streljačku družinu očekuju u narednom periodu. Čeka nas drugo kolo Zapadne lige, treće kolo, finali Zapadne lige, regionalno i državno prvenstvo. Oko 30 aktivnih i 40 rekreativnih članova broji streljačka družina. Postoje već godinama, takmičenje u Kosjeriću nije jedini zapažen uspeh ovog kluba. Od samog početka osnivanja mi smo stekli uslove, šestoro, sedmoro dece je steklo uslov za državno prvenstvo. Rezultati su bili dobri, iako su izostale medalje. Tako je to prve godine bilo, druge, treće. I evo, konačno, ove četvrte godine, pozlatilo nam se. Klub Streljačka družina Ribnica već godinama unazad vežba u improvizovanim i uslovima koji nisu u skladu sa standardima. Najavljeno je da će u toku ove godine dobiti novi prostor u hali sportova. Uglavnom, pri kraju je da se privede i dobije prostor u hali sportova, u sutrenu hali sportova, on to zovu podtribinski prostor, negde kvadrature oko 130 kvadrata, da ćemo uraditi i privesti nameni taj prostor, da ćemo imati savremenu streljanu, da ćemo uključiti sve ostale, znači i kategorije i sve druge vrste, da kažem, i oružje i ostalo što je dozvoljeno našim statutom, a i zakonom o sportu. Bavljenje streljaštvom je nešto na što su se Jovana i Jana odlučile u ranom životnom dobu. Iako još uvek mlade, sa 16 i 13 godina, kažu da je streljaštvo njihov san koji se dan po dan ostvaruje.